Evo, tu smo imali jedan rad, baš deo poslednje izložbe, koja, ako što vidiš, ovaj ko dele ko spomenik, i rad jedne grupe umetnika iz Engleske, zovu se žene Henrija VIII, što je isto zanimljivo. I oni su pokušali da kroz delove rekonstruišu Tatljinov spomenik Trećoj internacionali. To je jedan deo istorijske avangarde iz Rusije, tog tada perioda, kada su ruski avangardni umetnici pokušali da nekako naprave spoj između te ideologije, čak i propagande i umetničkog nekog izraza. I taj spomenik je trebalo da bude ogroman, monumentalan. I sad ovi umetnici pokušavaju da rekonstruišu širom sveta delove. Dakle, ovo je samo, kao što sad vidiš, samo jedan mali deo neke 150 metara visoke kule koje on utopijski onako projektovao kao mogući spomenik Trećoj internacionali, ali koje naravno nikada nije mogao da realizuje, pošto to je ogroman, bukvalno zahvat bio. Ali ovaj, oni sad eto kao pokušavaju da naprave deo po deo, da rekonstruišu taj spomenik. To je isto jedna umetnička ideja koja vraća... I to je performans. Pa jeste, i bio je performans, kao cela ceremonija sa govorima, sa svim.